Dobar dan svima, jako mi je drago da se nalazim ponovo na Infantu, gde sam često dolazila kao gost, gde smo nastupali sa Bitev teatrom i Bitev dance kompanijom, gde smo zaista proveli neke lepe trenutke, čak jednom i osvojili nagradu kao najbolja predstava na festivalu. Dakle, zaista volim Infant, pratim ovaj festival i veliko mi je zadovoljstvo da se danas nalazim ovde u poziciji selektora. Za početak zaista ću se složiti sa rečima koje je izneo sada direktor kulturnog centra. Dakle, situacija je zaista obeshrabrujuća kada je u pitanju pozorišno stvaralaštvo, kada je u pitanju kultura i umetnost i u širem, i zaista mislim da mediji imaju tu veliku ulogu i mogu da pruže veliku podršku i da je zapravo to naša zajednička negde uloga da učinimo koliko je u našoj moći da se ta i medijska i kulturna i uopšte društvena slika menja na bolje. Što se tiče konkretno ovogodišnje selekcije, ja ću vam ukratko predstaviti, naravno posle toga su dobrodošla vaša pitanja, sve što vas bude zanimalo više na temu bilo koje predstave ili koncepta selekcije, slobodno možemo o tome malo više konkretnije porazgovarati. Ja bih se samo za početak osvrnula na te malo teške okolnosti, a deo su cele ove priče o kulturi koju, nažalost, moramo da ponavljamo i da nju ukazujemo, a to je i ono što osetite kada se nađete na poziciji selektora. Naravno, to je veoma ograničen budžet, to je nešto sa čime sam se i suočavala dok sam radila i vodeći Bite festival. Evo sada i na Infantu, dakle ti budžeti koji se smanjuju, znamo da je pre Infant imao po 25 predstava, ja sam se namerno sada držala te koncepcije selektorske da imamo manji broj predstava, ali da one budu izuzetno kvalitetne, dakle to nam je negde bio potpuni imperativ i mislim da je to dobra odluka, da je prosto naša dužnost da publici ponudimo ono najkvalitetnije, a u kojoj meri i u kom broju, to će naravno zavisiti isključivo, nažalost, i samo od financija. Dakle, u tom smislu smatram naravno da treba raditi na povećanju budžeta festivala, da treba omogućiti selektorima putovanja. Ja moram da kažem, nažalost, da je ova selekcija gotovo u punoj meri izvršena na osnovu gledanja CD-ova i snimaka predstava. Jedno putovanje koje smo ostvarili vezano je, nadam se, za predstavu koju ćemo dovesti iduće godine, to je čuvena Bačeva kompanija koju ove godine zbog tih materijalnih okolnosti nismo uspeli da dovedemo. Dakle, i tu moram da se podsetim na tu rečenicu koju je uvaženi Jovan Ćirilov, koji nas je nažalost nedavno napustio, stalno ponavljao, a u ime običaja da kaže ko je video, video, ništa nije video. Tako da je stalno ukazivao na tu potrebu da selektori moraju da putuju, da gledaju predstave, da otkrivaju nove talente, da otkrivaju nove pravce u pozorišnoj umetnosti. To je ono što nas u ovom vremenu sada, nažalost, dosta ograničava. Zato kažem, kada je ova selekcija u pitanju, sam se ja držala onih imena koja su proverena, da sa to novca što imamo zaista možemo biti sigurni da smo publici ponudili nešto izuzetno kvalitetno.